i čoveka koji je... Adam Devenport, već je poznat ovde kod nas na televiziji i kao glumac i kao čovjek koji ima i svoju školu glume i koji nekako pokušava da nam kaže kako se to radi tamo, pa kako treba da se radi ovde. Pa izgleda tako. E sad, mi pričamo sa njim zato što mi imamo prevodi i gledaci to čuju, iako smo mogli i na engleskom, i na ruskom, i na kom god, ali pričamo sad ovako. Znaš zašto smo te zvali danas ovde kod nas u emisiju? We're talking about the Oscars. Nego kako? Čekaj, ali samo da objasnimo, pre nego što započemo, Ivan već hvata onaj borbeni moment, sad ćemo da razgovaramo o tome, samo da mi kažeš jednu stvar. Da li ja grešim ili ti si bio svojevremeno na samoj dodeli i znaš kako to funkcioniše s polja i iznutra, je li tako? I've been twice to the Oscars. Dva put sam bio. So I went in 2009 and 2011 when my mentor Melissa Leo won. Kada je moja mentorka dobila Oscar za film Fight. Znači ti tačno znaš da nam odgovoriš na pitanje koje nas najviše interesuje. Pa ćemo te pitamo kako je bio kvalitet filmova. Ja mislim i da nije bio neki ove godine. Može to i Ivan da mi kaže ako nešto gledao. Ali ozbiljno to mislim. Ja sam sinoć gledao Belfast i to je jedan od onih koji mi se najviše dopao iz ove konkurencije. Ali hoću te pitam. Je li ono bilo namešteno da čovjek izađe i lupi ovom drugom svom kolegi Šamar na sceni ili to nije bilo namešteno? No, definitely was not. Definitivno nije bilo namešteno, nije odglumljeno. To se zaista dogodilo. Sada Oscari istražuju šta se desilo da vide da li treba disciplinska kazna. Ivane, ajmo sad da čujemo drugi ugao meni bliži. Ti si malo pre započeo, ukoliko ja tebe dobro razumem, ti misliš da je to bio deo scenarija. Reci mi sad tvoje mišljenje. Iskreno, meni je to zaličilo na veliki džentlmenski gest. I ja se stalno preslišavam o tome gde je granica u ovom našem društvu koje stalno podržava toleranciju i promoviše toleranciju na svim nivoima, gde je granica kako da odbraniš bližnje, kako da odbranimo svoje koleginice, svoju decu, svoje žene, svoje prijatelje, jer nekad dođe do neke situacije koja je apsolutno neprimerena. Kako tu izgleda tolerancija, makar to bila i dodela Oscara jedno društvo tako razvijeno kao što je zapadno društvo. I onda kad sam se malo tu zapetljao, jer nisam imao konkretan odgovor, meni je kao glumcu bilo najlakše da kaže ovo je scenski udarac. Za mene je to bilo razrešenje. Jer nije da nije postavljeno to pitanje. Neki su odmah izrazili sumnju. Ja moram da kažem sa druge strane da ja izražavam potpuno drugačiji stav od tebe. Ja potpuno branim tu situaciju da to nije smelo da se desi. Ti možeš da privatno misliš šta god hoćeš o tome kako se neko odnosi prema tebi koji su u publici, ali mi imamo nasljeđe tog Oscara koje govori prilog tome da niko nije prošao, da se nije neko našalio na njegov račun. Mislim da je ovo nešto što izlazi izvan koncepta. Kako je stanovište trenutno u Americi? Kako publika misli i šta se dešava oko celog ovog slučaja? I think a lot, there's two sides to it. Postoje naravno dve strane, dva različita mišljenja i mnogi ljudi prozivaju i Chrisa Rocka i Will Smitha na njihovu odgovornost. Sa jedne strane imate Chrisa Rocka koji je uvredio drugu osobu. Ali mu nije prvi put. This is not the first time. On je komentarisao nečiji fizički izgled na neki način. I direktno je uporedio sa nekim filmom koji je zapravo bio veliki hollywoodski neuspeh. Tako da ni u kom slučaju taj vic nije bio primjeren. Ali ono, samo ovo moram. I to je, Chris Rock je osoba koja nema nikakav hendikep, nikakav zdravstveni problem. Sa strane Vila Smitha, ja ne verujem da se napadi nasilje mogu pravdati. Međutim, ono što je zanimljivo je da je, kada je Chris Rock prvi put ispričao vic, Will Smith se nasmejao na uštrb sopstvene supruge. Tako da je to gotovo toksična muškost i odraz njegovog ega da sad sebi spase opere obraz, moram sada da ustanem u odbranu svoje žene, ili prvi put sam učestvovao u tom ponižavanju. Samo mi pomozite to da razumem. Imali smo u publici konkretno za mene jednog od najvećih glumaca, gospodina Mela Gibsona, koji je zapravo bio žrtva jednog sistema jer je jednom prilikom uvredio ljude i uradio nešto što ne bi trebalo, ali njegova karijera je od tog trenutka prestala.
I imamo situaciju da na dodeli Oscara jedan čovek, ukoliko nije izrežirano, izađe, udari drugog čoveka i da ostane da sedi do kraja, da ga niko ne izvede napolje, da prosto niko od ljudi tu ne reaguje i da još dobije nagradu. Kako je organizacijono to moguće jer si ti bio tu? I ne samo da dobije nagradu, nego posle toga kada uradi svoj govor koji traje mnogo duže nego što Oscar dopušta da govori traju, dobije još standing ovations od sve publike, od celokupne publike koja je bila tamo. Mislim da je to znak jednog licemerja Hollywooda. Jer da je neka obična osoba uradila isto što i Will Smith, neko ko je bio recimo gost na Oscarima, ako nije bio Will Smith, da je uradio to isto, bio bi uhapšen i ispraćen izvan tog mesta. Također, ironično je to što je usledio taj aplauz iz publike, ljudi koji su, dakle, aplaudirali tom šamaru. Zato što su pomislili da je iscenirano. Ta publika je bila zbunjena tek onda kada je shvatila da to nije iscenirano. Onda su se tek našli zatečeni u toj situaciji, to ja mislim. Izvinjavam se, postoji još jedna vizura o kojoj treba razmišljati. On je čovek vrlo brzo se pokajao. I on je u svom govoru kojim se zahvalio, počeo je govor gde je rekao da on zna koliki je to pritisak i koliko biti javna ličnost i biti glumac na tom nivou iziskuje da se sve podnese, da se podnosi, šta se priča, ko se šalje na tvoj račun i ostalo. I za mene je to bilo nekako, baš je bilo iznenađujuće jer je delovalo kao neko brzo pokajanje. Ali po meni, pokajanje, izvinjenje, je danas izuzetno vredna stvar. Izuzetno vredna stvar. I učinilo mi se da je ta reakcija, pored toga što je u kontekstu nagrade, da je to bilo i na to... Ali se on tada nije izvinio Chris Rocku. Tada u tom obraćanju on se nije izvinio Chris Rocku. On se tek izvinio Chris Rocku sada kada Akademija počinje da analizira kako će stav da ima prema nagradi. Ono što ja hoću sada pitam, da ne bi stalno ljudi kada pričaju o tome mu daju za pravo, zato što se ovaj našalio na račun prvo i često ljudi mešaju ovu stvar, ne umanjujemo nikakvu težinu bilo koje. Ovde se radi o alopeciji, bolesti koja je opadanje kose koje može da se regeneriše i može sve da bude u redu. Znači, ta bolest je u pitanju. Sa druge strane, Jade, njegova žena, ima tu frizuru od 21. godine. Sa treće strane, oni su poznati kao porodica već duže vreme i u medijima koja ne funkcioniše i da prosto, oni su imali nastupe, javne nastupe, da je ona priznala da ga je prevarila sa njegovim i da je to bilo u nekom, naravno, da je on to prihvatio kao sve tako. Tako da nije, tako da nije sve to idealno. Ali sve u kontekstu pokajanja. Kako? Sve to u kontekstu pokajanja. Jasno, samo nije moralo... On meni mališ obiza. Ne, apsolutno, ne, da kažem. Nije moralo po glavi Chris Rocka. Sve se to u show biznisu, sve se to unovčava. Ali znaš šta, ako se gleda malo šire, ako se ovo stvarno desilo, ako nije izrežirano zarad... kako kažem, bacanja fokusa na dodelu, jer je uvek fokus je uvek potreban. Ovo govori o složenosti vremena u kom se nalazimo. Da niko nigde nije spokojan i da cela planeta treperi. Prosto to u nama treba da probudi još veću toleranciju, još veću želju da se umirujemo, da bi izbjegli ovakve stvari. Bez obzira na opravdanost njegovog postupka, mislim da Akademija treba nešto da uradi, jer to ne može da bude role model. Apsolutno, bilo kakva reakcija posle na govor, koji je loš govor Chrisa Rocka može da usledi, ali na taj način da se rešavaju stvari, to samo govori u prilog tome, evo što nam se dešava i u svetu. Ali sad samo još jedno pitanje za tebe. Jer imamo, uzela sam za primjer čoveka koji je sedeo tu, čije su briljantnu karijeru prekinuli, imali smo Johnnya Deppa, koji je zbog jednog slučaja skinut sa lista, Marina je tada radila, imali smo otkazeni su svi ugovori. I sad imamo situaciju koja je loša, će li ovaj čovjek biti na bilo koji način... Da li će uticati njegovu karijeru? Da li će on imati taj cancel kultura, da li će uticati na njega, da li će on i dalje biti na listi hollywoodskih glumaca? Bilo šta slično, ako imamo u vidu da su te gledale milijarde ljudi, sigurno je da će biti nekih posljedica. Sad, u dobru ili u zlu, to može eventualno da bude jedan, da kažemo, pedagoški moment za sve, jer opasnost takvog ponašanja je u tome što ljudi, odnosno mlađe generacije, su vrlo
impresionabilne. Znači, ako gledaju da neki, neko kome se oni dive, udara nekog zato što je ovaj rekao nešto što mu se ne sviđa, to nije dobro. Moramo da pokažemo bolje primere. Svi mi radimo posao koji je posao koji je javan. Sve je pod kontrolom, sve je pod okom javnosti. Ako pristanete da se bavite takvim poslom, vaš privatni život pada u drugi plan, jer će svi da ga gledaju, da vas gledaju pod lupom. Ali moramo da budemo uzori ljudima, zato što moramo da postavimo viši standard. Ponašanje ima efekat na sve koje nas gledaju. Da kažem sada i da se složim i sa Ivanom, u toj jednoj instanci, ja sam siguran da će i taj, oni koji pišu scenarije od sledećeg godine malo paziti na taj nivo da apsolutno ne bude uvredljiv. Ono što pokazuje da se društvo tako kreće, da su karte za turneju Chris Rocka koje su se prodavale mesecima, nekako sporadično, sada se prodale za tren ovako. Tako da taj princip show business i estrade je nešto što nije dobro. Mi smo hteli samo da kažemo da je ovo u ekstremnom slučaju nije dobro, ali jednako nije dobro to da neko bude uvređen ili da se nekome govore ružne stvari sa ciljem da se napravi show program. Znaš kako, mi nije prvi put da smo bili svedoci da, na primer, pojedinci mogu da budu žrtvovani zarade celog jednog sistema. Mm. Također ne smemo da zaboravimo i da i oba ova momka mogu postradati. Da će to na obojicu da onako žestoko udari, a s druge strane možda će neki njihovi producenti debelo na tome i zaraditi, jer živimo u vreme kada se skandali priželjkuju. Možda bi trebalo da proučimo i širi kontekst, da vidimo da se slučajno ovim ne skreće fokus sa nečeg drugog, jer vrlo dobro znamo koliko kultura, odnosno show biznis, je često bila zloupotrebljena u kontekstu skretanja fokusa sa nečeg drugog. Da. U svakom smislu malo možda sačekati i biti jako obazriv i na temu i ne opravdavati loše stvari ni u jednom ni u drugom slučaju. I na temu izgovorenog, naročito to na temu ponašanja. Juče smo imali tu priču u emisiji, ja sam je površno ispratila i privatno razgovarajući, Boško mi je poslao, vidi, ovo mi je izašlo na društvenim mrežama, pa pogledaj, možda ti malo rašire sliku. I onda zapravo shvatiš da porodica Smith, ta žena ima podcast u kom je sedela i ovako razgovarala sa svojim mužem. Znaš, onda kad smo imali loš period, ja sam tada tebe varala. I sad kreće jedan ispovesni moment u kom ti razumeš da se tu stvari sve dešava zarad showbiza, zarade, da je sve na prodaju i onda dođe do situacije koja jeste. Ima jedna fantastična rečenica, kaže da je Duško Radović rekao, koja glasi vratite sramotu u javni život, jako je važno, vratite je uopšte. Tako da, dobro da, promisliti šta se iznosi u javnost, zato što taj gest... Mi smo javne ličnosti i znamo vrlo dobro šta znači dati deo sebe u javnosti. Uvek moramo da znamo da to može daleko da odzvoni i da se trostruko vrati. Ako neko je spreman da iznese svoju ispovest takvu, mora da bude spreman na to da podnese veliki teret te reakcije. Možda je ovo samo reakcija na stil koji su oni već uspostavili, a prosto nisu bili spremni da to izdrže. A opet se vraćamo na opšte stanje. Vidiš koliko je stanje treperavo i koliko je ovo vreme u kome naročito treba obazrivo da budemo i prema bližnji, a i prema širokom kontekstu, da budemo svesni svoje pozicije, kakvu odgovornost svaka naša reč i naš postupak nosi. Jasno. Kada je kvalitet filmova u pitanju, šta kažeš novogodišnji kvalitet filmova za Oscar? Ja ne mislim da je samo zbog toga što Oscar nema zanimljivu interpretaciju i događanja tamo, to neinteresovanje publike za to. Mislim da je neodlučnost ljudi koji to koncipiraju, da li se obraćaju mlađoj publici, starijoj, da li kvalitetne filmove, da li filmove o kojima može da se priča. Ja mislim da ovogodišnji izbor filmova za Oscar je nekako tanak. I zbog korone, ali generalno je tanak. Bila je slabija godina sve ukupno gledajući, ali svejedno mislim da je sjajno što je Koda dobila Oscar za najbolji film, jer daje glas marginalizovanim ljudima, njihove priče se generalno ne pričaju i sada ceo svet zna za Kodu, to će navesti ljude da odgledaju film koji možda ne bi gledali. Ja sam potpuno siguran 100%, pošto sve nisam film pogledao, da je njegova nagrada otišla u prave ruke, jer... način na koji se on obratio publici, pošto je gluvonem i tih 5 minuta koliko je on pričao znakovnim jezikom, je bilo van serijski, kao da... Eto. Hvala vam puno. Hvala vam puno. Thank you very much. Sljedeći put kad dođeš kod nas, pričamo o tome što ti radiš, ovo nam je bilo sad u fokusu. Oh, super. Da, idemo na reklame i onda polako završamo emisiju. Koja emisija ide?
Mi danas... Reći ću posle.